svima! Zdravo svima i dobrodošli u Sonji novi video. Ne tako davno bile smo u Vranju i snimali smo video kod naše sestre Irene. Igrali smo Pie Face sa Sonjinom braćom Lukom i Lazom i želimo da vam pokažemo kako smo super provele vreme kod njih. Šta vi radite? Jel vidiš ti nešto? Idemo da uvisti! Hajda! Hajda! A 1, 2, 3, 4, 5, 6. Priča. Može učinu? Može? Šta ćeš da ga naučiš? Kaži mu nešto da kaže na ruskom. Ajde Sonja. Dobrodošli u naš novi video. Dobrodošli u naš novi video. Ćao, mi smo došli kod moje sestre Irene koja se tamo krije. I tu je sa nama Luka. Ćao. Ćao. I Laza. Ćao Laza. Ovako izvaditi. I da vidimo. Ajde sad da probamo da se stavimo ovo. Find the face. Ja ću da pomognem. Aha. A to sad edituješ li to? Da. Sve. Da. Možeš i ovdje na edituješ ako mi spremno imamo internet. Ja. Neću uspeti to tako brzo. Čekaj, to ide ovdje, valjda. Tu. 4, 5. Ajde više. E. 4. Ajde. I 4. Ostao si. Ne uprljam. Vrti. 3. 2. Tu što? Nema tako. 2. 2. Ajde. 1, 2. 3. 4. Dobro sad ja? Ajde. Stavi glavu. I kucaj. Na sebe. 1. 2. Vidimo. Koliko? 2. 2 puta. Ajde. 1. 2. Tako? Neće. Jel radi ovo ili ne? Mi ga nismo prvo isprobavali. Zajmo pojesti. 2. Sad će. 1. 2. 3. 4. Neće. Sonja. Sonja. Puta. 1. 2. Opet podiglo se malo. Podiglo se malo. Podigla se. Ajde Ruko. Brže malo. Kaka? A, dvojka. 1. 2. 3, 4, 5. Ajde probaj drugu stranu. Ajde probajte sad u drugu. Druga strana. Drugu stranu Sad se treba. podiglo. I sad će viš profesional. Ajde, vrti. Profesional. Ajde. 1, 2. A baš je rekao sad će vidiš profesional. Ne se udaviš. Pet. 1, 2. Jedan, dva. U šta bi tada bio zne? Bravo. Čekaj. Ona može odjednom da udari. Zaglavljuje se. Treba malo da mu pomoći. Vidiš? Pravili smo ga, sad nije kao. Aha, ajde. 2. 1, 2. Sad smo ga popravili, možda i...
Nemoj molim. Vidi, baš da te pljusnu. Pa ko ima sreće, njega će da pljusne. Sonja, ma neće da pljusne, to je... Neće da pljusne, to je... Hoćeš ti, Sonja? Neće da te pljusne. Neće, mene će pljusne u glavu. Neće da se udari u facu. Neće. 1, 2, 3, 4, 5. Aha. Ima jedna druga igra sa dve face, ima dugme i ti brzo pritiskaš, brzo pritiska suprotnog udari u facu. To je nova. Samo Što je to? Pa to je ono za Jenga Boom, evo vidi. Ovo proširiš i tu se stave kocke. Samo klikneš i ono ide. I sad svi polako skidaju kocke i stavljaju ih na vrh. I kome padne kula izgubio, kad ovo stigne do kraja, ovo se spusti dole. Da, naše tate. Sonja. Poslužio si. Ovako se završio naš challenge. Sonja nije htjela da joj pljusne u lice. Nije tela, ali je različite. Kako? Ovako da ne padnete. Sonja, hoćeš da sediš kod nas ili da vodiš Lazu sa tobom? Hoće Laz da sa sobom. Hoće da vodi! Lazare! Luka i Laza, puno vas pozdravljamo. Dolazimo sljedeće godine ponovo da se igramo zajedno i ponošćemo sve igre koje budemo imali da igramo sa vama. Luka i Laza, čao! Ja Sonja, čao Sonja! Ćao! Ćao! I hvala svima na pregledu. Vidimo se u sljedećim videima. Ćao!